Da đaci nauče nešto novo i to kroz igru, a da nije nastavno gradivo, odlučile su profesorke razredne nastave osnovne škole u Prislanici. U goste su pozvali animatorku iz udruženja animacija Dece Veseli Čuperci i žurka je mogla da počne. Pričali su o raznim temama, najviše o jeseni i njenim prelepim bojama. Deca su bila oduševljena i kažu da nestrpljivo čekaju novi susret sa veselom princezom. Pa evo danas idealan jedan sunčan, prelep jesenji dan. Pozvala me nastavnica Nevena, učiteljica i Milica da malo danas deci eto pokažemo igru na neki drugačiji zabavni način i iskoristit ćemo, što kaže, to na najbolje moguće što možemo. Imali tema o čemu pričate? Pa, tema je jesene, to ja sam malo nešto odradila, što kaže, ali sad ćemo u prirodi nešto na licu mesta praviti neke od lišća, neke krunice, tako dekoraciju. Tema je jesen sa ovim predivnim bojama jesenjim. Inače vi tako animirate decu po animacije? Da. Jeste, radimo rođendane, što kaže žurke, normalno. Udruženje već traje 10 godina, tako da je zabava, jednostavno. Kako deca reaguju, recimo, jer oni prihvataju vas, jer se odmah sa vama... To su deca koje prvi put vidim, evo legla sam, što kaže ja njima, oni meni, onako žargonski rečeno, prihvate prosto, to deca osete, tu nema laži, nema prevare, što bi rekli, tako da je to. Evo, oni čekaju nestrpljivo da nastavimo. Koliko će da traje ova? Pa jedno dva sata, ono što kaže, tako smo odvojili vreme, ali prema zahtevu vidjet ćemo, ostaćemo i neki minut duže, ako je potrebno, nije problem nikakav što. Meni se sviđa sve i to što se družimo i sve, volio bi da je svaki dan ovako. Aha, dobro, jel možete i vi da učestvujete, da nešto pitate, jesi li nešto pitala princezu? Ne. Hoćeš i nešto da pitaš? Da, da. Šta ćeš da pitaš? Možda nešto oko jeseni, jel te interesuje? Da. Moćeš da nam otkriješ, šta ćeš to da je pitaš? Pitaću je malo jeseni i kako je se sviđa jeseni. Da, evo, oni ovde i se tvoji drugari igraju, plešu, jel se tebi to dopada? Da, mnogo. Jesi ti bila ovako na nekoj žurci skoro? Da. Šta ti se najviše dopada? Limbo i ovo što sad radimo. A jel se vi često ovako družite? Da. Dobro, šta si ti pitala ovu princezu jesenju ili već kako je zovete? Jesi nešto pitala? Te nešto interesuje? Da. A hoćeš da je pitaš nešto? Da. Šta ćeš da pitaš? Pa, koje sve igre imamo? Uživamo, svi, mi. Šta ti se najviše dopada? Ples. Kako plešemo, mnogo lepo. Ovo je danguce. E, super. A inače, jesi imao prilike ovako da se družiš, da se zabavljate? Ne. Možda je nekada, ali ja ne znam. Zaboravio sam. Meni se ovo mnogo sviđa i baš mi se dopada. Šta se tebi najviše dopada? Najviše mi se dopada igra i druženje i nadam se da ćemo imati više ovakvih prilika da se družimo. Jeste imali do sada? Pa, neku smo imali priliku, ali ne ovakvih. Aha, dobro. Jeste nešto postavljali pitanja? Je li vam pričala, evo, animator kao jeseni? Dosta o jeseni i da ona radi u igraonicama. I... Male seoske škole poput naše imaju svoj život i trude se da imaju isti ritam i dinamiku kao i druge škole. Druženja poput ovoga pružaju djeci zadovoljstvo, ulepšavaju svakodnevnicu i otvaraju neke nove mogućnosti i ideje u cilju sticanja znanja, veština i navika. Približavanjem djeci novih izraza i načina komunikacije trudimo se da olakšamo i obogatimo vaspitno-obrazovni rad i razvoj djeci. Razmišljajući o novim izvorima znanja, željeli smo da pronađemo nove sadržaje koje su nedovoljno zastupljeni u praksi i samim tim pristup će biti sve strani i djeci će se približiti elementi scenskog nastupa, pokreta, žive reči i sl.